I pozdrav svima ljudi, ja sam Komši. U današnjem videu ćemo da uporedimo dve petarde, to su ovi mini pirati. Znači ovi su mini pirati, međutim oni su sa fitiljom. Imate klip na kanalu o njima, tako da pogledajte i to. I imamo mini ninja, koje su doduše ovako manje. Izgledaju kao najobičniji, izgledaju kao mala mega i mala mega je, ako ste pogledali taj klip imate i to ćemo ostaviti. Prošle godine kad sam napravio mala mega već sam mali pirat i bukvalno slično izgleda. Mini ninja prvo koliko ja znam pucketa pa puca, tako da ćemo to sada da isprobamo, pa ajde. Ok ljudi, prvo testiramo mini piratku, tako da ćemo sad da testiramo mini piratku. Sada, ok, tako. Ok, sad je još ostala mini ninja. Ok, sad ćemo znači da testiramo mini ninju. Ok. I evo za kraj klipa da kažem, znači, koje su bolje petarde, koje se više isplate, znači, po meni se više isplati mini ninja, zbog čega? Zbog toga što ima efekat i zbog toga što je mnogo jača, čak je jača od mini piratke. Mini piratka, doduše ovo ima fitilj, ali mislim da je ona od prošle godine koju sam testirao na kanalu, na klipu, da isto bi pucala kao i ova, a još uz ovu dobijate i neki efekat, malo pucketanje i odlična petarda, znači ovaj mini ninja, tako da mislim košta 70 dinara, dok ovo košta 75, tako da ja mislim da se ovo isto jako puno isplati, tako da eto, to je to što se tiče ovog klipa. Ja sam Komšija, pozdrav!